U proteklih 50 godina samo su učenici matematičkih gimnazija u Beogradu osvojili više od 400 medalja. I svaka je priča o velikom talentu i još većem trudu. Ministarstvo prosvete obezbeđuje novac za takmičenja, a Ministarstvo omladine i sporta je, otkad postoji Fond za mlade talente do sada, nagradilo više od 6.000 uspešnih srednjoškolaca. Da li je to dovoljno da talenti postižu još bolje rezultate i šta je još važnije da ih zadržimo u zemlji? Nagrade i stipendije postoje, ali se taj vid finansijske podrške iz godine u godinu smanjuje, kažu učenici koji osvajaju medalje širom sveta. Da nije najvažnija samo materijalna podrška, tvrdi Nikola, koji se sa nedavne informatičke olimpijade iz Kazahstana vratio sa bronzanom medaljom. To može da bude nekad vrednije i od finansijske pomoći, ta neka moralna podrška, da znate da će vas neko dočekati na aerodromu kad stignete i da će tu biti i novinari i ljudi koji vas podržavaju i ljudi koji znaju za vas. Mi smo stigli posle 20 sati puta u 6 ujutru i nikog nije bilo, tako da malo je bio tužan trenutak, ali dobro, delo mi je da smo navikli vremenom. Ponekad mi se učini da to što mi radimo je dokihotovska borba i da ovde kao da se neko trudi da što pre tu decu sa svim tim talentima koje imaju ispratimo negde u svet, da ne bismo morali da brinemo od njima. Ministarstvo prosvete za takmičenje đaka godišnje izdvaja 20 miliona dinara i kad kasa dozvoli, obezbeđuje im smeštaj, kaže nekadašnji olimpijac iz fizike, sada pomoćnik ministra prosvete. Na ovih par ključnih za koje postoje i međunarodne olimpijade znanja, zaista nedovoljno sredstava ide i kad god se organizuju olimpijade koje su na nekim većim distancama od Republike Srbije, organizatorima je vrlo teško da skupe sav potreban novac. Država tad nije u mogućnosti da im u potpunosti finansira odlazak, tako da onda posežu za privatnim sponzorima, što je svakako opravdano, ali bilo bi mnogo bolje kada bi država mogla da obezbedi sva sredstva. Učenici kažu da je važno ići u školu koja može da obezbedi dobre uslove za rad, kako bi im tokom priprema za takmičenja pomagala društva matematičara, fizičara, hemičara, profesori univerziteta. Saradnici fakulteta to rade besplatno, znači oni ne očekuju nikakav honorar za svoj rad. Takođe, hemijski fakultet, a to važi i za prirodno-matematički fakultet iz Niša, obezbeđuje opremu, hemikalije i tako dalje. Znači, za to se ne dobijaju nikakva sredstva, niti se očekuje. Da bi što manje školovanih mladih odlazilo iz zemlje, profesori su saglasni da im koliko god je to moguće treba obezbediti projekte na fakultetima i u naučnim institutima, zbog kojih bi oni bili spremni da ostanu. Za sada talentima uz resorna ministarstva pomažu i pojedine velike kompanije.